Kad smo se upoznali pre 20 godina, bilo je to otkriće, iznenadno i spontano. Otkriće je postalo veza, ljubav koja se zajedno gradi, tvoje sigurno mesto, s ritualima koji umiruju, zbog kojih znaš da nisi sama. A u toj vezi najveće otkriće za mene u stvari sam bila ja. Ko sam, šta želim i kakva tačno pažnja mi je potrebna. Kao i u svakoj pravoj vezi, imamo povremene iznenađenja. Stalno jedno drugo otkrivamo, zajedno se menjamo. Posle toliko godina odlično se poznajemo i imam podršku da budem svoja. To je moja intimna oaza, mesto za mene. Sloboda da se posvetim sebi. Za prvih 20 godina zajedno, mislim da smo odlični. Ne priča o meni, priča o DM. Kao i u svakoj vezi imamo te važne datume i godišnjice. Na primjer, dan kad smo se upoznali pre 20 godina, bilo je to u Beogradu na Terazijama. Složili smo se oko toga ko nam je ipak najvažniji i da veza mora da bude prirodna. A u zdravoj vezi brineš i o dobrobiti drugih, ne misliš samo na sebe. Takva priča, ako je prava, lako prevazilazi granice. I sve dok održavaš visoke standarde oko važnih stvari i vrednosti koje su besplatne, to onda postaje način života. Naprimer, kad vidiš da neko radi nešto važno, treba da ga podržiš, da prepoznaš dobre ideje, pokažeš odgovornost, misliš i na druge, ne samo na sebe. Tako se gradi odnos u kom samo rasteš i rasteš. Nema stresa, jedno drugom smo dostupni. Svet i tehnologije se menjaju, ali ključne stvari ostaju iste. A mi smo samo još bliži, odaniji i posvećeniji. I pazi, posle 20 godina, ne da nije dosadno, nego je sve zanimljivije i razumemo se sve bolje i bolje. Ali čekaj, zašto samo ja pričam? Pa za mene DM moja druga kuća, mesto gde ne samo da radim, nego i stvaram zajedno sa svojim kolegama i svojim prijateljima. Tokom svih ovih godina naučila sam da je najbitnije napraviti dobar tim, dobru radnu atmosferu koja utiče pozitivno kako na prodavca, tako i na kupca. Održivi razvoj, briga o zaposlenima, briga o kupcima, osjećaj sigurnosti. To je, mislim, pravi recept i čarobni štapić za završavanje svih drugih obaveza. Ono što je ostalo isto kroz sve ove godine jeste jedinstven i specifičan izgled svih DM drogerija, ljubaznost prema kupcima, dobar timski rad i duh. Meni su sve omiljene, ali ako moram da izdvojim baš jednu, onda je to moje u komšiluku. Tamo mi je nekako blizu, zaposleni me već prepoznaju kao kupca i osjećam se nako komšijski. Pa za ovih 18 godina koliko radim u DM-u, zaista se svašta izdešavalo. Ono što bih hteo da napomenem, a što na kraju krajeva ostaje svima nama, to su neka prijateljstva sa ljudima koje sam upoznao upravo u DM-u. Najviše sam ponosan na činjenicu da DM obezbeđuje jednak kvalitet DM robne marke za sve zemlje u kojima posluje. Uvođenjem novih pozicija smo omogućili zaposlenima da imaju širi spektar pozicija na koje mogu da konkurišu i da kažem vertikalno ili horizontalno napreduju. Svakako se višestruko povećao broj ljudi, samim tim su se povećali i organizacioni izazovi u logistici sa kojima se suočavamo svakodnevno i rešavamo ih na najbolji mogući način. Ponosna sam na mnogo događaja i uspeha koje smo ostvarili zajedno tokom proteklih 18 godina, ali možda ponajviše na osnivanje DM Severne Makedonije, na podršku koju smo pružali, uvođenje dualnog obrazovanja u Srbiji, na baby bonus i na naš stvarno spektakularni online shop. Nakon višesatnih sastanaka, strateških planiranja, negde zajedno odemo na kaficu i onda prepričamo sve to, sumiramo i malo se i šalimo, onako, nasmejemo se, jer ta pozitivna energija koju neguje tim u kojem radim je najveća podrška u mom radu. Neka ponese svoje snove sa sobom jer ovde može da ih ostvari.
Ja ću biti u penziji za 20 godina, a ja verujem da će DM ostati i dalje sa vrednostima koji danas živi, da će mu i dalje čovjek biti u središtu pažnje, da će i dalje voditi brigu o zajednici. DM Droger je 20 godina zajedno, jedni za druge.